komentar je moj da počinjemo zvanične utakmice da igramo i to je ono nešto što je i najlepše. Znamo svi da malo i taj pripremni deo da je možda i najteži koji treba da odradimo. Sa druge strane nismo imali nekih želja, ono što mislim svake godine što pričamo, možda o tom nekom dalekom izbjegavanju dalekih tih putovanja i nekih zemalja gde temperaturne prilike nisu baš sad u ovom momentu, u letnjem periodu, povoljne za fudbal, tako da respekt prema ekipi u svakom slučaju, čim su prvaci svoje zemlje, sigurno da imaju kvalitet i u ovom trenutku ono što mi je najbitnije to je da razmišljamo o svojoj ekipi, da se mi dobro pripremimo, sigurno kao što je do sada uz veliki respekt prema protivniku i mi ćemo se adekvatno i ponašati. Pa dobro, mi možemo da gledamo sad s jedne i sa druge strane, u svakom slučaju jeste prednost da su u takmičarskom ritmu, sa druge strane ne možemo da razmišljamo na takav način, to je jedna utakmica gde ćemo i mi sigurno imati do te utakmice četiri ekipe, četiri provere u Austriji, tako da nadam se da ćemo biti apsolutno spremni za tu utakmicu.